1. Da. I dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u moj novi video i ujedno i novi vlog. Nije bilo duže vreme ni klipova ni vlogova, pogotovo još od nove godine, ali sad sam rešio da napravim vlog povodom ove euforije oko ovih računa, pa ajde što ja da nema kuću sreću, dobijem stan možda. Ne možda, nego sigurno da imam jedan specijalan način za dobijanje stana. Sad ćete vidjeti to. A sad idem da kupim kuverte, to je prvi korak. Šta je ovo? Knjižara ne radi, preselila se u love ribara broj 2. Knjižara zmaj, evo je. S koje sve prepreke treba pređem da dobijem stan, ali dobro, stan je stan. Dobar dan. Dobar dan. Treba mi koverte najveće štine. A može 4. Ovo su bele, bele, tako je. Da. Evo, tamo ima za 4 koverte. Hvala. Evo, ima kesa. Može. Da. E. Hvala. Prijetno. Ja ne, stvarno mislim da niko se nije ovako potrudio za dobijanje stana kao ja. Hiljade i hiljade pređenih kilometara. Hiljade i hiljade odvoženih krugova bicikla. Hiljade i hiljade... Šta mi se? Idemo desno. Ponovo se penjem, jao! Ej, ovako? E, ovako, ne držim kameru da pričam u kameru. Samo pričam ovako u prazno, pomisli ljudi, nisam normalan. Da pričam sam sa sobom. Kakve su ove neravnine. Ispadne mi. Mi spadnu kuverte. Posle ne mogu dobijem stan. E, ti si mi položio paralelno parkiranje. I, evo ih kuverte. Ovo stavim po strani. Brojim račune ove koje sam izdvojio. Znači... 1, 2, preko 100 dinara, znači nemoj slučaju, posle će ona baba Roga da mi kaže da nešto nije u redu, da nemam broj računa ili nešto, tako da evo, vi ste živi svedoci. Koliko? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sve preko 100 dinara, 10 računa, tako da ako mi zvukuje ona baba Roga kaže da nešto nije u redu, doći će do problema. Idemo. Evo. Ne, sad treba da liznem. Ljubnuo sam. Če malo još malo. Svečano zatvaranje. Okusni. Imam jedan način za dobitak, iako kažu da nešto nije regularno. Obratite pažnju sad na ovo. Ovaj deo ću da izdvojim samo za to. Ako nešto kažu na u redu, ovo sigurno prolazi i ja dobijam stan. Tako da, sad sam osiguran, 100%. Evo, popunio sam koverte sve tamo po onim pravilima kako treba, sad sam pošao da uplatim. Evo, vozim se kroz ovaj kamenički park, nadam se da me čujete, ja ću pričati malo glasnije, ne znam zbog vazduha, strujenja vetra, da li se čuje. Na vezi ću relativno polako.
Znači, samo da napomenem da sam ja nekoliko puta već dobijao nagrade po nekim, nisu to neke specijalne nagrade kao ovaj stan, na primjer što ću sada dobijem, ali tako u vrednosti od oput sam dobio nagrade u vrednosti od 200 evra i ostalo su sve sitnije nagrade, ali nekih 5-6 puta, što sad ne bi dobio i stan, a? Šta je stan za mene, vrati, možda i dva dobijem. Tako, mislim, jedan dobijem sigurno jer sam napisao tamo Vučićevac, tako da to je sigurno, a drugo, što da ne, možda kola. Ne vidim razlog da ne. Polako se približavamo. Sad kad izvadim kovertje, pa im pljusnem tamo. To je bitno. Prekinulo mi se snimanje iz nekog razloga kad sam predavao tamo, ali nebitno. Ako vam se klip svideo, subscribeujte se jer nakon dobijanja stana sledi giveaway jer stan ide na izdavanje. Jer sad će u Beograd, mislim, Novi Sad je centar sveta. Da, stan ide na giveaway i pobednik dobija 3 meseca besplatne stanarine, a onda 100 evra mesečno i po troškovi, naravno. Mislim da je to pristupačno svima za stan u Beogradu. Tako da, subscribeujte se i budite u toku sa mojim daljim radom. Vidimo se!